Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, dobrodošli na donatorski koktel koji organizuju naši domaćini koji su nas ugostili ovde u prelepom ambijentu hotela Galerija. Kompanija Fiva zajedno sa gradom Subotica i opštom bolnicom Subotica, a sve sa jednim ciljem da zajedničkim naporima poboljšamo uslove rada opšte bolnice. Upravo sa tom namerom početkom decembra Fondacija Bačka Štiftung je putem privrednog društva FIVA i kompanije BAMA donirala bolnici rengen vredan 30.000 evra. Više o donaciji, ali i samom aparatu pogledajmo u filmu koji sledi. Sada ćemo zamoliti predstavnika donatora, direktorku kompanije FIVA, gospođu Valeriju Toc, da nam se obrati. Hvala lijepo. Ja želim da pozdravljam sve naše goste koji su u ovom događaju, ipak kaže Jelen Gest ili kaže sa dobrom namerom, nam ovako kaže se priključili za ovaj naš projekat koji treba da bude zajednički i da donosi, kaže, neko poboljšanje u ovoj opštini, ovoj našoj bolnici koja treba nama svima. Znači, bolnica kao bolnica je jedno mesto, nažalost, na koje svi moramo nekada zbog nekih redovnih, kaže, ali nažalost, kaže, nekih, kaže, ovaj, drugih stvari da odlazimo. Sada naša, kaže ovde, tradicionalna donacija koja se iz godine u godinu nastavlja. Želeli smo da dajemo, da pružimo priliku i ostalim privrednicima i Subotice i ljudima dobre namere da nam se priključe, da gledamo da li možemo malo više da učinimo za ovaj grad, za ovu bolnicu. Zahvaljujem se, kaže, i direktoru bolnice i gradonačelniku da su nam ovde pružili podršku da budu sa nama zajedno u ovoj priči. Jer svima je to, kaže, bitno, tako reći, i za naše sugrađane i za naše, kaže, privrednike koji imaju i tekako veliki broj zaposlenih i želimo da im očuvamo zdravlje i da im se, kaže, izađe sa tim da Subotica ima šta da pruža. Znamo da nam puno ljudi odlazi iz Subotica, ali, kaže, neki gest koji će pokazati da Subotica ide u nekom pozitivnom pravcu i u tom smislu. Zahvaljujem se, predajem, evo te sad i direktoru bolnice da kaže koju reč.